Ma znate kad izdaje ministarstvo građevine dozvolu? Poslednje. Dakle, kada sva ministarstva u vladi, sve agencije, institucije, kada u stvari investitor prikupi sve što mu je potrebno da bi izgradio negde malu hidroelektranu, nevezano sad uopšte da li u parku prirode ili na nekom drugom mestu. To znači najmanje 10-15 dokumenata je potrebno. Te kad sve to imate, onda dođete na kraju ministarstva građevine, koje kada vidi da imate sve od papira što zakon kaže da morate da imate, ministarstvo, iako je to u skladu sa zakonom, ministarstvo tek onda i za građevinsku dozvolu. Znači, mi smo poslednji. Pre nas dozvole daje upravo Zavod za zaštitu prirode, koji se nalazi u sklopu ministarstva za zaštitu životne sredine. E sad, ja mogu da razumem, naravno, da imamo ljude koji su za, koji su protiv, koji imaju milion razloga za i milion razloga protiv, ali dok je na snazi određeni zakon, onda svi mi moramo da sprovodimo zakon. Nemam ništa protiv da Ministarstvo za životnu sredinu prosto pokrene inicijativu i da menja zakone, to mora da uđe u javnu raspravu, moramo svi o tome da razgovaramo. Tako da, mislim da to je prosto odgovor, ja sam reagovala na to, zaista mislim da verovatno kolega Prila nije bio potpuno upoznat. Da, mi smo izdali, ali tek nakon što je Ministarstvo životne sredine i za te predmetne čak mini hidroelektrane o kojima je konkretno reč, da ne govorimo o drugim, te kada su oni izdali svoje saglasnosti. A što to praktično znači, čisto da kažemo ljudima, da li će se graditi te mini hidrocentrale ili ne, s obzirom da i sama Evropa forsira, čini mi se, obnovljive vidove energije. Svi na svetu forsiraju obnovljive izvore energije i ja se uvek slažem da sve što se radi mora da se radi pre svega u skladu sa zakonom i u skladu sa poštovanjem svih principa koji su i principi održivog razvoja i prirode. Sve treba da se uradi. Ali, znači, ako imamo jedan zakon i ako smo tih 4-5 zakona životne sredine konkretno doneli, onda ako smatramo, jer ako postoje bilo kakve inicijative koje imaju za sebe argumente i tako dalje, ako smatramo zaista da to ne treba, zato postoje javne rasprave. Zato nijedan zakon ne treba da se donosi bez javne rasprave. Hoćemo da menjamo zakon, u redu, ministarstvo će dati predlog, ljudi će davati svoje mišljenja, u javnoj raspravi ćemo se dalje dogovarati. Prema tome, to je odgovor generalno. A o tome da li će neka mini hidroelektrana da se radi, ako ima sva dokumenta koja treba da ima, znate, ne možete vi investitora u tom smislu sprečiti. Kao što ne može ni ministar da kaže ja kočim zakon. Niko ne sme da koči zakon. Dakle, ni ministar, ni ne ministar. Dakle, zakon se sprovodi. Ako ga nećemo, onda mora da se sedne da se vidi šta tu treba uraditi.